I pozdrav ljudi, evo nas ponovo u Minecraft preživljavanje. Sa nama je Shadowex. Inače, danas smo, kao što smo rekli u prethodnoj epizodi, praviti bazen za ribe. To je ribnjak. Normalno, mislim. Jesi uzeo kamenje jer ima sve vamo? Čekaj da... Ajmo malo puno. Tako da mi ne treba. Ajmo da prespavamo. Čekaj, još nije lepo pao mrak. Pa sad ću. Jesi ti lego? A ja što ne mogu? Evo ga. I probudili smo se nakon prespavane noći. Uzmi lopate. Treba će mi. Čekaj, da uzmem drva. Rude. Dosta rude imamo. Jesam. Dođi. To i to je. To će sad sve ovo paranje vode. Dovde znači. Ne treba nam veći. Ne, taj kamen nemoj da diraš, neka ga. Ja nisam poneo kram za to. Ja. Iskopaj kamenja. Pošto ajde već idemo još jedan blok. Mi se vraćamo kada ovo već bude gotovo. I evo tu je već iskopan, znači da bude dubina 2 bloka. Čekaj ovdje. Sad ovdje drvo da stavimo. Ako. Samo kao prsten odozgo. Skini ovu zemlju, ovo na tamo tako. I sa strane po još jedan blok skini. Tako. Šta mi? Da malo ručkam. Ajde donesi još drva. Još malo. A, super.
stavimo ovdje sa strane kamenje. Jesi uzeo vodu? Da napravimo beskonačni izvor ovdje. Napravi. Čekaj, pušti, ej, bej. Kako još jedan blok? Ajde, ajde. Jer super, a? Ako vam se sviđa ovaj bazen, ostavite like. Aj napravi fishing rod, da probamo da izvučemo neku ribu. Ajde prespavamo pa ćemo... Daj. Treba mi štapići i nit. Daj. Ajde prespavamo čas. I evo, ustali smo ujutru pre jedno 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sekundi i da probamo da uhvatimo ribu. I da li će biti nešto? Ajde. Evo ga, tako je. Nić sam izvukao. Evo vidimo.
Imamo 3 bacanja i da vidimo šta ćemo uhvatiti za taj 3. Evo je riba. Da, vrate, puf. Evo sad. I pobegla. Ajmo čekati malo. Brate, napravi drugu jelku. Ajmo. Ajmo neku dobru ribu. Tako je, evo je. Treća sreća. Šarek, evo, ulov. Izvolite ulov. Drž, jedi. Ja jesam. Daj vam. I eto ljudi. Napravili smo bazen za ribice. Upecali smo jedan nit, jedan ovaj puffer fish. Inače puf se zove, ne tako. I to je to. Ako vam se svidio ovaj klip, bacite like, share, komentar i pretplatite se na našem kanalu. A mi se vidimo uskoro. Ćao!